Da, edukacija. Pa, vrlo je teško objasniti. Ako bolesni ljudi, kojima je od primarnog interesa da se obrazuju, šta bi to moglo da im pomogne, šta bi to moglo da ih leči, ako oni meni šalju pitanja u inbox na Facebooku, ne znam da li da počnem da se lečim kanabisom, onda me shvatate, a ne da postoji materijala za edukaciju, nego postoji gomila materijala. Preko 150.000 naučnih studija, vrlo mali broj na ljudima, nažalost, ali naučnih studija dokazuje i poboljšanja kod MS-a, i poboljšanja kod kancera, i poboljšanja kod epilepsije. Neverovatno veliki broj svedočenja u Srbiji u odnosu na sve ostale zemlje, izlečenih ljudi i ljudi kojima kanabis pomaže u lečenju. Po meni ne postoji merodavnije predavanje i merodavnije učenje kako da ja nekom kažem da kanabis pomaže. Ja, što je jedan put moj prijatelj i veliki aktivista u IRKI, Miloš Sinić, rekao, ti ne moraš, druže, ništa ni da pričaš. Ti izađi, reci da imaš 90% invaliditeta, odstepuj i siđi dole. I sve si rekao. Od prilike, nije uopšte zablokirano, jer nemaju način da blokiraju internet. Budimo realni, blokirani smo na medijima, na televiziji, na radiju, novinama i ostalo, nema ništa, ali na internetu vi imate gomilu podataka, primera, javnih svedočenja, meni stižu stalno, konstantno stižu pitanja i na svako odgovorim i nisam jedini, svima nama stižu pitanja, ljudi pitaju šta, kako, gde, zašto, prema tome može, ali kad je u pitanju Skupština i kad je u pitanju taj predlog zakona koji ćemo da predamo zajedno, predaće ga Goran, ali u saradnji sa nama, mislim da je vrlo bitno javno svedočenje u Skupštini bolesnih ljudi. A mislim da je to nešto što bi dalo strahovit bum i probudilo taj altruizam. Zato sam ja pomenuo upoznavanje sa Zelenom strankom i uopšte naše druženje s bilo kakvom politikom, jer smo apolitični, ne zanima nas to. Mene iskreno zanima da ja mogu da trčim i dalje. I to je to. Da budem krajnje iskren. Ako svako bolestan poželi da ozdravi u sferi u kojoj je bolestan, onda ćemo imati zdravu Srbiju. Budimo realni. Znam da Srđan hoće završiti, samo jednu stvar da kažem, spomenuo je malo pre apolitičnost. Ja sam apolitičan i većina mojih drugara u stranci su apolitični, znam da vam deluje čudno. Ja ću samo pitati šta podrazumevamo po tim da je neko političan. Kod nas imamo negativan prefiks kad kažemo političari, a pa to je sve isto. A kako ćemo da promenimo ovaj zakon? Ko će to da uradi? Sa jednim maršom godišnje, gde ti ne prenesu izjavu sa okupljanjem ovde nas 20, ili ćemo da probamo da preko politike koja jedino može da utiče, Srđan koji je aktivista NGO, znamo ga, verovatno pola Srbije je slušalo za njegove akcije, ja vas pitam samo šta je rezultat toga, da li je bolji rezultat da imamo jednog poslanika Srđana u parlamentu koji može da zakaže javno slušanje, to je plan, to vam nisam spomenuo, ima neki mehanizam, zakazat ćemo javno slušanje, dolaze parlamentarci, dolaze mediji, to je upravo korak koji ćemo uraditi pre ovoga. Ja hoću samo vam kažem, mi smo isto apolitični, ovo je naš pokušaj da probamo da pomognemo zajednici, ništa drugo nije u pitanju. I nemojte tako da doživljavate negativno, aha, evo i političari, pa makar bili i oni zeleni. Politika može i da bude dobra stvar, ako uradimo dobre stvari za naše društvo. I ja hoću prosto da kažem, ajde svako da proba da uradi jednu dobru stvar za svog života, za ovo društvo ili svoj grad. I ovo će biti mnogo, mnogo bolje država. Hvala. Ja bih samo dodao na ovo što je Goran rekao, da li je važno, mislim da je važna stvar sve što pokušate da uradite za nešto dobro. Znači, ako motivišete ljude da rade nešto dobro, onda ste uspeli u tome i to može biti vaša satisfakcija i deo vašeg posla u tom nečemu što se zove zalaganje za neku ideju, ja se zalažem za tu ideju na taj način, vi se zalažete na vaš način i mislim da je dobro što se zalažemo na različitim frontovima, jer negde ćemo se naći verovatno na kraju na tom, da kažem, konačnom ili uspehu ili na nečemu što se zove, recimo u ovom slučaju, legalizacija kanabisa.
Ništa, ja se nadam da će ove tribine što se tiče i kanabisa i nekih drugih tema da se nastave. Mislim da će to biti sredom i četvrtkom. Kako sam...